Dobrý večer. Ja som Bojan Ilič Bukerini. I pročitat ću vam pesmu koju sam nazvao Opet. Opet je zavladala mašina i opet će alhemičari otkloniti kvar. Opet su u plamenu hologramske kurve i opet štampa ništa ne piše o tome. Opet pacifisti crtaju policajske krugove i opet su smešni u očima masona. Opet su tužni sinovi tuge i opet bele glave glume hedonizam. Opet su pretesna maske balodela, a David Lynch je opet snimio genijalan film. I opet mašina radi ping, i opet hip-hop stalker sedi na klupi. I opet mašina radi ping, i opet hip-hop stalker sedi na klupi. Opet te pitam, kad su rođeni dabovi? Opet joint gori brzinom kojom gori joint. Opet teku suze iz lice policajca, i opet ne znam gde je čovek koji nije bio tamo. I opet su dođoši spremni da se bore. O da, opet su dođoši spremni da se bore. A ja sam opet srećan ispod površine. Opet je neoprezan jedan deo opreza. Opet smešni alarm nema ko da čuje. Opet dobronamerne ljude guši lažna mantra. Opet ekspreso mesoet traži utehu u algama. A ja sam srećan ispod površine, a ti si opet lepša nego ikad. Opet je neoprezan jedan deo opreza, opet smešni alarm nema ko da čuje. Opet dobronamerne ljude guši lažna mantra, opet ekspreso mesoet traži utehu u algama, a ja sam opet srećan ispod površine, a ti si opet lepša nego ikad. Sudbina je opet pitanje trenda. Trend je opet pitanje pobune. Ovde je opet trend ogledalo nemoći, ovde je opet trend čudna papazjanija. Ovde je opet ovde. O da, ovde je opet ovde, ovde je opet ovde. Direktan prenos zabave opet čini da se stidim sebe. Opet je istina da nema straha u Tokiju. Je badao nigde ničemu i opet objašnjenje novog Vavilona. A ja se opet pitam, šta će nam androidi ako su paranoični i želim li da jedem kompjuter za doručak? O da, ja se opet pitam, šta će nam androidi ako su paranoični i želim li da jedem kompjuter za doručak? Opet sam slagao da su hologramske kurve opet u plamenu. Hvala vam.